Aleksandar Dragović. Aleksandre, očekivali ste tešku utakmicu. Da li je bila teža od onog što ste pretpostavljali pred početak meča? Pa nije bilo lako, mislim, mi smo znali ako hoće da prođemo, moramo oba utakmice da pobedimo. Sad smo na 50%, hvala Bogu smo pobedili i kao što sam rekao juče, mora sve da dajemo sebi i to pobeda za naših navijača. Šta je bilo presudno po vama u večerašnjem duelu? Pa mislim, hvala Bogu smo vodili, dali prvi gol, to je najbitnije u utakmicu da daješ prvi gol, pogotovo još kući i onda su bili navijači baš iza nas i šteta što smo dobili taj 1-1, taj gol, ali opet drugo polovreme dali smo sve od sebe i Bog je gledao na nas i pobedili smo. Ponovo ste u igri ovom pobedom i sve je u vašim, da tako kažem, nogama. Za 7 dana je duel sa Monakom koji će mnogo toga rešiti. Pa, nažalost ja ne mogu da igram, ja imam žuti karton, tako je. Valjda će momci bez mene da uzmu pobedu tamo. Nadamo se da će biti tako. Hvala puno što ste govorili za Radio Televiziju Srbije. Hvala.